37 renoviranih objekata za 4 godine, počev od 3 paviljona, preko fasada, pomoćnih objekata i ekonomija, do obuke zatvorenika i radnog angažovanja u pojedinim javnim i privatnim preduzećima. Kazneno-popravni zavod u Nišu je primjer za sve ustanove ovog tipa u Srbiji, ocenjuje ministarka pravde Nela Kuburović. Poseta zavodu prilika je da obiđe novu zgradu instrumentalne zaštite. U njoj su nove sobe za pritvorenike, matična i dežurna služba, operativni i monitoring centri. Prvo, dobili smo mnogo veću bezbednost kazneno-popravnog zavoda nego što je ranije bila. Bezbednost i fizičku bezbednost i tehničku bezbednost i zdravstvenu bezbednost, jer dosadašnje prijemno odeljenje je bilo u centru zatvora, tako da je postala mogućnost da osuđenik novi koji dođe sa sobom unese zaraznu bolest i zarazi mnogo veliki broj osuđenika. Sada ta mogućnost ne postoji više, znači novoprimljene osuđenice dolaze u ovaj objekat i tek posle trijaža od mesec dana ulaze unutra. Patrolnu stazu koju ste videli nije postojala celim krugom, 70% je postojala, 30% nije. Sada komplet zatvor je pokriven s tim, znači ta fizička bezbednost je daleko veća. Što se tiče tehničke bezbednosti, u toj novoj zgradi će za neki dan početi raditi novi monitoring centar sa najmodernijom opremom, dakle će moći da se vidi svaki deo zatvora, osim prostorija gde nam zbog zaštite privatnosti nije dozvoljeno da postavimo tehničke sisteme. Samo u 2016. godini uloženo je 176 miliona dinara. Kazneno-popravni zavod u Nišu je jedna od retkih institucija gde sa ponosom možemo da dođemo i da utvrdimo da nakon nekoliko godina, kada je ustanova bila devastirana potpuno što se tiče zgrada i sa velikim minusima, sa blizu 150 miliona dinara minusa, danas imamo ustanovu koja dobro funkcioniše i sve zahvaljujući odgovornom i domaćinskom upravljanu. Ono što je takođe bitno da je zahvaljujući upravo radu kazneno-popravnog zavoda u Nišu ova ustanova je itekako renovirana i zahvaljujući svemu tome za 15% je poboljšan smeštajni kapacitet u ovom zatvoru. Zbog toga je i Republika Srbija ocenjena kao zemlja koja je napredovala kada je reč o položaju zatvorenika. Nekad smo, odnosno 2010. godine, bili smo na poslednjem mestu kada je reč o državama u Savetu Evrope po položaju osuđenika. Danas smo mnogo bolji od zemalja koje su u Evropskoj uniji, a svemu tome pre svega doprinalo su zaposleni u ovom kazneno-popravnom zavodu. Ministarka dodaje da je u mandatu upravnika Grbovića urađeno mnogo na rehabilitaciji zatvorenika, ali i na saradnji sa civilnim sektorom. Obećava da će tako biti i u buduće.